26. avgusta 1880. na Paličkom jezeru, pod pokroviteljstvom bogate subotičke porodice Vermeš, održane su prve sportske igre u rvanju, skoku u dalj i bacanju kugle. Desilo se to 12 godina pre predavanja na Sorboni, na kojima je Pierre de Coubertin predložio obnavljanje olimpijskih igara. Bista Lajoša Vermeša, začetnika paličkih sportskih igara, nalazi se pored jezera i turisti je često posećuju. Kao što je nekada, Austro-Ugarska monarhija bila ponosna na takmičenja koja su se održavala na ovom jezeru krajem 19. i početkom 20. veka, tako danas i Olimpijski komitet Srbije podseća na značajne datume u razvoju našeg sporta. Mi smo Palić posjetili zbog priprema veslača. Reprezentativce Miloša Vasića i Martina Mačkovića već u 7.30 ujutru zatekli smo na treningu. 18 km, idemo tema snaga zaveslaja, idemo dole, gore, otprilike jedno 4 do 5 km zagrevanje i onda sa gurtnom 20-15, 24-26-28, pa to ponovite i još jedan puta, znači 6 puta 20 zavesla sa 15 zavesla lagano, skinete gurtnu, uradimo 15-10 bez gurtne, tempo 30-32, dva puta, dve dužine. Fokus, znači ti Martine, znači na opuštenost, praćenje iz osjećaja i zadnjeg položaja, okrenuta lopata, što duže napred i Miloš je vodi računa samo na početku da ti dođe do grudi, znači da nema promašivanja i nema skidanja zaveslaja na dole. U redu. Dvojac bez kormilara, Vasić Mačković, prvi put je sastavljen ove sezone i vrlo brzo pokazuje kvalitet. Na svetskom kupu Plovdivu osvojena je zlatna medalja. Od pre, da kažem, mesec dana ja i Martin smo seli u dvojac, što se pokazalo kao ozbiljna ekipa, gde smo već na prvom svetskom kupu pokazali zavidan nivo rezultata, gde smo osvojili zlatnu medalju. Ja sam inače zadnje 4 godine bio u Americi i vraćao sam se samo 2-3 meseca tokom leta da veslam. I prošle godine sam završio školu, preselio sam se u Beograd zato što sam inače odavde iz Subotice. I prvi 3-4 meseca mi je bilo malo teže adaptacije, ipak malo drugačiji trening, bez škole, malo drugi način života. Imao sam malo gore, dole, malo promjene, asilacije, ali sad, zadnjih 2 meseca od kada smo sedeli sa Milošem, stvarno stvari su krenule na dobroj putanjom i mislim da stvarno imamo dobru brzinu, dosta se dobro slažemo u čamcu i van čamca. Mislim da u dobrom smeru smo za nastavak sezone gde nas očekuje i glavno takmičenje, to je svjetsko prvenstvo koje se održava krajem avgusta i to nam je izborna regata za olimpijske igre u Tokiju. Ne samo da su u Plovdivu bili najbrži, već su osvojili zlatnu medalju na svetskom kupu u olimpijskoj disciplini, prvu posle 2006. godine. U finalu su pobedili čuvenu braću Simković iz Hrvatske. Da, to jeste veliki uspeh i prvo i za mene je to prva zlatna medalja na bilo kom ozbiljnom takmičenju što se tiče svetskih kupova i evropskog i svetskog. I na svjetskom kupu već 10 godina nije bilo zlato, tako da i to neki pokazatelj da je ovo dobar rezultat i vrhunska ekipa i pobediti braću Sinković nije mala stvar, oni su, znamo šta su oni u svetu veslanja posljednju deceniju dominiraju, tako da je to bilo, za, da kažem, malo iznenađenje, ali za nas i nije, pošto smo na treninzima pokazivali ozbiljne brzine, samo smo to preneli na trku, tako da tek nas očekuju okršaj sa njima. Na treninzima smo bili baš dobri i znao sam da bilo kada dođe, znao sam da ćemo biti dobri, zato što stvarno smo imali dobre brzine na treninzima, dobro smo se osjećali i naravno da je bilo ipak malo iznenađenje da smo dobili braću Sinkoviće, ali bila je odlična regata. Mislim, ipak je to samo prva regata u sezoni, dugačka je sezona, imao puno takmičenja, ne treba sad da nam ode u glavu kao sad smo super, nego drugi dan treba odmah da nastavimo da treniramo i veliko takmičenje svetsko nas čeka za 2 meseca. Na evropskom prvenstvu u Lucernu, Miloš Vasić i Martin Mačković zauzeli su 6. mesto. Imali smo dobre trke u kvalifikacijama i u polufinalu i mislim da smo u finalu napravili mali kiks, dao od prevelike želje da što bolje prođemo i da što bolje veslamo trku. Startovali smo ranije, što nas je posle koštalo dobrog ritma u trci, ali opet smo bili do posljednjih 150 metara u bronzanoj medalji, ali nismo uspeli do prevelike jurnjave, nismo uspeli da održimo to do kraja. Bili smo bolja ekipa nego u Plovdivu, ali malo smo omašili u finale. Desilo se što se desilo, 3-4 stvari smo malo omašili, ali to je možda neiskustvo. Nismo toliko puno, ipak nam je drugo takmičenje zajedno, nismo mnogo
imali smo previše tenzije, previše smo hteli da pokažemo šta znamo i to je otišlo na drugu stranu, hvala. Mislim da smo došli do jednog odličnog dvojica koji se potvrdio u ovoj godini, od pet trka četiri je pobedio, kao nova posada u jednoj su kiksali, onako početnički kiksali, ali opet nisu ugrozili svoj plasman, ali mislim da mi imamo i pored njih dvojice još šest izvanrednih veslača, oni su, četvorica od njih su bila u četvercu, zauzeli visoko sedmo mesto na prvenstvu Evrope i glavni cilj ipak ove godine jeste ostvarivanje normi za odlazak na olimpijske igre, naravno uz traženje šanse da osvojimo i medalju. Glavni cilj ove sezone biće svetsko prvenstvo koje je izborno za olimpijske igre u Tokiju. Ovo mi je prva šansa da odem na olimpijske igre, naravno to svako želi da bude tamo. Realno bit će paklena konkurencija što se sada videlo i na evropskom, gde je bilo sigurno 10 ozbiljnih ekipa. Još tu fali Australija, Novi Zeland, Amerika, Kanada, tako da bit će to paklena konkurencija i za prvih 11, ali opet verujemo u nas i mislim da možemo da ispunimo olimpijsku normu i da sledeće godine budemo putnici za Tokio. I treba da shvatimo i Miloš, mislim Miloš već zna, ali ja pokušavam sebe da mi bude jasno to da nema vremena da se čeka, neću da budem takav, a ovo mi je prva olimpijada, sad imam 23-24 godine, kao imam još šanse, nego hoću da iskoristim vreme, ono, možda da uzmem neku medalju, to je cilj. U veslanju takmičarska sezona traje 4 meseca, ali veslači treniraju punom parom tokom cele godine, pogotovo zimi, kada se praktično najviše brusi forma. Ovde su standardi rada najvažniji. Znate, ovde su standardi rada 6000 km preveslati u sezoni, podići toliko hiljada tona tereta, pretrčati toliko kilometra i to naravno u jasnim fiziološkim zonama koje su definisane i iz toga tek možemo dobiti neki rezultat. Upravo to je najteže. Mislim da u dvojicu možda ima malo više se bazira na osjećaj nego u većim čamcima i mnogo je bitno da se slažemo dobro u čamcu, da pričamo, da imamo dobru komunikaciju. Skinite gurtnu lagano do dole, pa krećemo na gore, znači 15-10, otprilike da izađe jedno 12 puta. Pre svega treba popravimo ove stvari koje su nas desile u finalu, da to ne dozvolimo više da se dešava, jer imamo problem, pošto nijedan od nas nije držao to kormilo, jer je kod mene držao dok sam veslao s Beđikom Beđi, kod njega Martin, i onda ipak to neka rutina koja treba malo da se savlada, tako da mislim da nam je to bio problem i u ovim trkama, tako da mislim da tu imamo dosta prostora, naravno i kroz više trka i uveslavanja, mislim da možemo da se podignemo na još jedan veći nivo. Ono što treba uvijek pročitati iz rezultata, a malo i između redova, kroz rezultate, jeste kako doći do najidealnije, najbolje kombinacije, pošto nije uvek to da su prvi i drugi najbolji tandem. Ponekad su to prvi i treći, ponekad su to drugi i treći. Tako da tu naravno je jedan kreativni proces. Da bi postigao dobar rezultat u ovom sportu, veslač mora da upotrebi sve svoje fizičke i psihičke resurse. Dvojica svake zavese treba da se vesla, nije u dublu, u četvercu kao mogu da pustim jedna zavesa, nego ovde svaki stvarno uvek mora se biti u trenutku uvek da se fokusiramo na svake zavese. Ajmo prilazak napred. Tako, pustite spoljno rame u prilasku napred i oslonac iz sedišta. Ovo je sport u kome su najbolji na svetu Englezi, Nemci, Amerikanci, Kanađani, znači nacije čiji mentaliteti upravo počivaju na tim vrednostima istrajnosti, posvećenosti radu, znači ovde nema iznenađenja, ne može da se zapali cigareta posle treninga, ne može da se ostane uveče kasno, znači to je stvar odluke. Znači ko odluči da tako živi i kome se to sviđa, taj može da postigne rezultat. Ko misli da će moći kao u nekim drugim sportovima na talenat i na dobar dribling, pa posle toga 3 dana se propusti, u ovom sportu nažalost nema šanse. Na Paliću trenira i reprezentativni četverac bez kormilara, baš kao i članovi veslačkog kluba Palić, jednog od najstarijih u našoj zemlji. Osnovan je davne 1920. Ovde imamo sve dobre uslove, prvo imamo ovaj klub Palić, imamo dobar hotel ovde, imamo dobre uslove na jezeru, imamo stazu, tako da mislim da su dosta dobre pripreme ovde, pogotovo što je vetrovito, a u Poznanju je vetrovita staza, a s druge strane dobro da smo ovde da malo i Martin bude kući, a i braća Beđici, oni su ipak ponikli u ovom klubu i ovde su prvih 10 i više godina trenirali, tako da i to je dobra stvar što smo zbog njih ovde na pripremu.
Pa da, mislim da je Palić malo drugačiji klub nego ostali klubovi u Srbiji, malo je više rekreativan, dosta se opuštenije radi, što je donekle dobro, ali ima i loše i dobre strane, naravno. Korak po korak se napreduje, ali meni je bilo mnogo lepo ovde, mislim, uživao sam u procesu. Treninzi u Veslanju su spartanski, a put do uspeha pakleno težak. Samim tim, fantastičan je i osjećaj zadovoljstva kada se osvoji medalja. Znate, vesla se zime, vi ste sad došli ovde kad je lepo vreme, a u januaru i decembru i februaru smo takođe veslali, samo tad je bilo +2, +3, duvao je hladan vetar. Znači, puno izazova tokom sezone i ja sam zadovoljan da smo došli u ovaj trenutak, da smo imali dve posade koje imaju realne šanse da se kvalifikuju na olimpijske igre, od toga jedna posada ima realne šanse da osvoji medalju. Mislim da dosta slično razmišljamo u veslanju i da imamo jasne ciljeve. Mislim da je to mnogo bitno da znamo obojica zašto radimo to što radimo i da imamo cilj u budućnosti da imamo to ćemo da postignemo i svaki dan da radimo na tome da dođemo tamo da želimo da budemo.